Irena Radulović dolazi nam iz Petrova u Bosni i Hercegovini, ima 30 godina. Prva pesma je Daj ne pitaj, Viktorija. A ovde se pored mene nalazi njena telesna pratnja, muzička, mislim, kolege koji sviraju sa njom i nastupaju. Irena nam do sada nije bila, jel? Bila je prošle godine. A bila je prošle godine. Nisam se setio sad nešto. Sad imamo prilike da je vidimo i da je čujemo. Viktorija, rekoh. Te davi, majke, ja mislim da je ovo panik. Ti kao i ja kradeš Bogu dane. Znam imaš neku, a zezaš sve sa strane. Bez tebe. Ništa, još jedan panik u nizu, više ni ne brojimo. Žiriju se ovo nije dopalo. Irena Radulović iz Petrova, Bosna i Hercegovina. Koliko imaš godina, Irena? 30. 30. Marija, izvoli. Napravo. Ko ste ljubi? Evo, tako, Jelena, izvoli. Što si kvara? Evo ja ću. Marija, molim te, izvoli. Izvini, devojka, ali meni se ova prva pesma zaista nije dopala. Pogotovo ono što mi se ne dopada. A druga? Ono što mi se ne dopada je... jel moguće pevate Viktorine pesme, jer ona snimila samo dve pesme u ovom životu? Da, mislim, znaš, nije bilo dobro. Sorry. Ajde, ali sigurno sam da Jelena će biti rečitija. A da smo došli do druge... Možda bi bilo nešto malo bolje. E, nećemo, vala, više. A zašto? Hvala, Saša. Ajmo! Evo za Mariju. Evo za Mariju. I poljubac je dobila lukice. Upravo je postala poljubac. Lukice, kako... A Marija to nije videla. Čemu da se nadam, deda ode mi ja? Kada je zadnja suza srce slomila, dani su mi sada dugi kao godine. Da li pomisliš nekad na mene? Čemu da se nadam, gde da odem ja? Kada je zadnja suza srce slomila, dani su mi sada dugi kao godine. Priđi, Mari! Da li pomisliš nekad na mene? Ne vredi. A ti ne držaš sugestije. Da si poslušala sugestije, možda bi se... Ništa, samo ćemo proceduru da ispoštujemo. Daro, da, ne? Pa ne. Ne. Pa ne, Ćao. Irena, ništa. Nešto da je bilo da ovo, pa nešto, brat. Irena, ništa. A znam da si se uplašila, sunce moje, ali tako je. Ne znaš, Irena, odakle? Iz Petrova, Bosna i Petrova, Bosna. A šta ti misliš o ovom Panek Tasteru? Da li si dobila, da li je to fair što smo ti pritisnuli? Pa nema nju da pitaš da li ćemo. Želim da čujem. Pusti. Molim te, Irena. Ne, možemo mi malo da razgovaramo. Da. Pusti da razgovaramo. Želim da razgovaram. Okretno što ste vi meni pridusili. Hoćeš da razgovaraš s Jelenom? Da. Hoćeš da razgovaraš s Jelenom? Evo, razgovaraj, ajde. Zdravo, kako si? Zdravo. Dobro vi? Pa, može i bolje, ali večeras je dobro večer. Da, neka pozitivna energija. To je zbog Dare, malo nas je na ručku raspolože večeri. Imali smo lepe teme. Imala je ođe Dare, tako sve je skoči. Čokoladne, nego šta, slatke. Dobila si Panik Taster. I sad mene interesuje, da li je to po tvojom mišljenju okej odluka? Što se smeješ sad? Ja ti smetaju, pa da, i meni stalno smetaju. To je jednostavno ne tako. Ne bi se svemo... Svi svakome smetaju, reci.
Šta ti misliš o globalnom zagrevanju? Ja znam da ovo nije bilo sada dobro, ali ja isto tako znam da mogu mnogo bolje. Tako je. A kad može bolje? Može sad ponovo. Ja bih je pustio još jednom, pa šta pa... Ne. Prva pjesma, još jednom, insistiram. Može da se još jednom. Osta takova. Evo, može, ide. Može! Ne može. Daj, Popoviću, nam se... Zato što smo ti dali, vidi, rekla si, druga pjesma će biti bolja, nije bila dobra i to je to. A možda će biti zagrijeva, nije dobra. Da, rekla, ne, imala si još tu šansu i to je to, zdravo. Ja znam da je to tako i da ja nisam dobro odradila, ali ja znam da mogu puno bolje. Ajde, da čujemo. A kad može bolje? Kad će to biti? Kad će se desiti bolje? Ajde da se pokuša, može još jedna druga pesma? Ne može. A zašto? A ne može. Ajde, Popovici, pusti dete, bre. Pusti dete, ona. Ljudi, dobila je Panik, pustili smo i drugu pesmu i pored Panika... Pa ti znaš odakle je ona došla? Ako znaš gde je Petrovo, evo, secimo. Znate koliko je to daleko? Koliko je da? Pusti je, Saša, ajde. Daj, ne budi takav čovjek. Pa čekaj. Ajde, pusti. A šta hoćete sad? Ajde. Da čujemo prvu pesmu. Ajde, prvu pesmu. Ajde, prvu. A ne može druga? Ne može druga. Prva. Evo šta Marija kaže. Ja ovlašćujem Mariju da Marija odluči šta će se Marije. Samo pod jednim uslovom. Ja osjećam da ćeš ti mnogo bolje pevati. Ako nekako Mariju... budeš gledala u oči sa male razdeljene. Molim te, dođi. Ali nema tu... Može, evo mene, ide mi. Njoj ne treba nikako. Evo, ide Lazur. Za Mariju, molim te. Ostaj tu. Ovde i... Dobro večer. Dobro večer. Bravo. Poštovanje. Ide, Matrica možeš. Prva pesma. Pazi da ne pateš. Opet prva. Dobro. Gledaj je, molim te, u oči. Skini sunčanice, Marija. Skini sunčanice. Sunčanice! Gledaj je. Ovo je sve ludo danas. A klinika ozbiljna. Samo lepo, samo polako. Koncentracija i gledaj u žrtvu. Ovih sam dana, a da nisam tela. Slučajno na ulici tebe srela. A ti kao i ja gradaš Bogu dane. Zna imaš neku, a zezaš se sa strane. Si pesmu, ne vredi. E sad drugu za Mariju. Evo ti sada jedna pesma za tebe. Pustite. Više sreće drugi put. Jau, Bože, šta mi radite? Ništa, Irena. A ja na tom mestu ne bi mrdala odatle dok me neko ne uzme. Evo, slušaj, čuo si Jelenu. Ti si pogrešila, kome peva, ti si trebala Dari pjevat, pa bi prošla. Ona je jedina mogla da ti... Samo Dara može sada da ti... Jelena će voditi ovu emisiju. Svaki put ovdje kada dođem, ja umrem od straha. A ti si već bila? Pa bila sam prošle godine, ispala ko iz voza. Šta da radim?
strašni od vas. A divni ste svi, zaista. Mnogo ste lijevi. Izgled nada vara, ali... Može druga pesma još jedna. Za Dara, ali ovaj put. Evo sad za Daru. Idi za Daru. Ali pola tona više. Ajde. Pola tona gore. Evo Daru samo za vas. A sad idi poljubi Jelenu, da nije bilo nje, ne bi ništa bilo da znaš. Ne, mora da je poljubiš sada. Nema potrebe da se ne vidi. Mora da idi poljubi, da, pa da mora to. Tako, a sad i Mariju poljubi, volim te i nju poljubi, tako je. Bosanac je najviše, najviše samo da čuju ostali kandidati da ovo ne ponavljaju, nisu učinjali. Nikada više. Ali ja vam kažem, Dara je izabrala kandidatkinju koja će biti hit u drugom krugu. Ona je već sada hit. Sada, pa ne, ona je zvezda, nema. Šta je, Davide? Kakva bre zvezda? Ej, Đorđe, pa da li je moguće? Davide! Je zaška trči Piroćanac i juri ga crni pas. E, ljudi! Evo, David je mnogo brz. Trči Piroćanac. Trči Piroćanac i juri ga crni pas i on trči, trči, trči. U jednu trenutku okrene se i vidi iza njega je beli pas i kaže sad sam ga ne b***o, skinuo se u majicu.
idi bre na sredinu, tamo stani. Nemoj... Devojčice, da se zezaš, stani tamo u sredinu. Devojko, ali samo jedna pusa. Stani, ma kakva pusa. Stani na sredinu, ajde, on je običan. Stani u sredinu. On je običan pedagog, brani se. Brani se na sredinu. Devojčice, ne daš biti veliki hit, ljudi. Evo me. E, sad se lepo. Hvala, Jelani, direktora. Hvala, Jelani, Karlevoš. Idi, idi, kući. Idi, više idi. Ajde. Ćao, Irena, zdravo, doviđenja, prošla si, smaka ti čast od podnosti, aj zdravo. Vira! Ali ne zaboravite, Irena se vraća u drugom krugu. Nema šta. Ne smete da zaboravite.